Zovem se Dragana. Ja nisam jedna od 10 miliona. Zovem se Zoran. Ja nisam jedan od 10 miliona. Zovem se Mihajlo. Ja nisam jedan od 10 miliona. Zovem se Snežan. Ja nisam jedna od 10 miliona. Zovem se Petar. Ja nisam jedan. Neću da budem sutrašnja vest. To nisam ja. Hoću kući. Gde smo mi ovo? Lepo sam ti rekla. Koči! Smanji brzinu, bojim se. Stani, hoću da siđem, hoću kući. Dobro, pobedio si, znam da znaš da voziš, ali sad uspori. Ti si lud. Uspori kad ti lepo kažem. Neću da budem deo statistike. 1 u 10 miliona. Život nema kočnice. Priča o jednoj nesreći. Požarevac, 2010-2022. Zovem se Milan. Lep sam, snažan, zdrav i jak, prejak. Volim da budem u centru pažnje, uvek i svuda. Volim da budem viđen, kao da je ceo svet moj. Kako da započnem ovu priču? Možda je najbolje započeti kao što je to uradila Daniela u knjizi Stranac u sopstvenoj koži. Stranac u sopstvenoj koži? Da, to sam ja. Rođen sam 6. jula 1988. u Požarevcu. Ne, lažem vas, rođen sam 18. decembra 2010. u Beogradu. U stvari, hajdemo da restartujemo i da krenem od pravog početka. Ovo je moj omiljeni kafić. Bio. Tu sam se viđao s društvom. Razgovori o svemu i svačemu. Ništa posebno, a opet svima važno. Voleo sam da popijem jer sam mislio da je to znak snage, muškosti, da će me više ceniti, gradska faca. I sada je to moj omiljeni kafić. Tada sam mislio da je ceo svet moj. Sada više tako ne mislim. Sada je moja svaka sekunda. To mi je za sada dovoljno. A te presudne sekunde, umjesto da odem kući i ispavam se, seo sam na motor. Kako nam je javljeno iz policijske uprave Požarevac noćas 22. avgusta 2010. godine, oko 47 minuta posle ponoći, u ulici Bratstva i jedinstva u Požarevcu, kod kućnog broja 134, dogodila se teška saobraćajna nezgoda u kojoj su dva lica teže stradala.
Vozač motora Yamaha registarskih oznaka PO11-169 izgubio je kontrolu i naleteo na stubove koji drže nastrešnicu jedne prodavnice. Jedno lice je zadržano u Požarevačkoj bolnici, a drugo je u vrlo teškom stanju prevezeno u urgentni centar Kliničko-bolničkog centra Srbije u Beogradu. Pretpostavlja se da je uzrok nesreće neprilagođena brzina kojom se vozilo kretalo. Milanov drug Sani je došao u 2 sata posle ponoći kod nas. Osjetili smo da ništa dobro u to doba noći ne može da se dogodi. Da vam kažem, Milan je imao saobraćajnu nezgodu. Pitao sam gde je Milan. Hitna ga je prebacila u urgentni za Beograd. Spremili smo se odmah. Marina, Milanova majka, je vrištala. Na motoru smo odjurili do bolnice. Kolega mi je rekao, Nešo, pusti ga. On je u amneziji. Onda je prišla doktorka i rekla mi, od Milana nema ništa. Totalni prelom lobanje, katastrofa. Fragmenti mozga se vide, džabe, ide sanitet za Beograd. Ovo ne može da se preživi. Ja, koji sam ceo radni vek proveo u bolnici, nisam umeo da pogodim vrata i izađem. Rekao sam Milanovom drugu, idemo za Beograd. U kolima smo bili supruga, Milanov drug, njegova sadašnja supruga i ja. Tih 80 kilometara zapamtiću za ceo život. A to je bio samo početak. Kao u bunilu sačekala sam supruga i krenuli smo za Beograd. Stigli smo malo posle kola u kojima je bio Milan. Nismo mogli da ga identifikujemo. Tek kad su nam pokazali dokumenta, shvatili smo da je to naše dete, naš sin. Sve iskustvo koje sam imala kao prosvetni radnik u obraćanju ljudima, u trenutku je nestalo. Nemo sam slušala doktora. Pitam, šta je bilo s Milanom? Niko ne odgovara, svi ćute. Noge ne osjeća. Onda je progovorio doktor. Govorio je nešto poražavajuće. Malo je verovatnoći. O sličnim slučajevima. A meni je u glavi odzvanjala ta slamka spasa. Verovatnoća. Sve posle toga, dani i meseci njegovog oporavka drugačije su izgledali. Ni jednoj majci ovoga sveta ne želim da doživi to iskustvo. Nikada. U svojoj praksi veoma retko sam sretala ovakve slučajeve. Borili smo se sa teškom infekcijom otvorenog preloma lobanje. Primenili smo protokol za ratne rane, direktnim ubacivanjem antibiotika direktno na mozak. Mladi organizam je pobedio. Bio sam na poslu kada mi je javio naš zajednički drug Sani. U tom trenutku nisam osjećao ništa dok nisam došao malo sebi i video da je to stvarno istina. Radila sam noćnu smenu i to je bila jedna topla noć, puna posla. Vraćali smo se sa terena i neposredno pre toga, vraćajući se u hitnu pomoć, susreli smo se sa motoristom koji je projurio pored nas. I mi smo komentarisali međusobno, Bože, šta je sa ovom omladinom, da će i on nekada da se zakuca. Stigli smo ispred hitne, u tom momentu doktorka izleće sa ceduljicom i kaže brzo idite na intervenciju, motorista je pao kod bolnice. Kad smo stigli na licu mesta, to je bilo to što smo i pomislili, te momke koje smo sreli, bili su njih dvoje. Prizor je jeziv, užasan. Jedan leži ispod trema, drugi na ulici. Jedan mladić koji je ležao ispod trema je pokidao bukvalno grede i nailazimo na užasan prizor. Taj momak diše, živ je i diše, ali glava cela otvorena.
tom momentu šta raditi prvo. Gledali smo, nama je trebala pomoć, ali mi nismo imali, to se sve dešavalo u 2 sata ujutru. Doktorka je odlučila da što pre njega izvučemo ispod trema, pritom gledajući da nas isto ne povredimo, kao i njega da izvučemo, jer svakog trena može krov da se obruši. Glava je bila otvorena, mozak maltene curi iz glave. Ja sam prišla do glave, uzela gazu i držim svojim rukama. Doktorka i vozač su brzo doneli dasku i gledali da ga stavimo. Stavili smo šancovu kragnu i spinalnu dasku i izvukli ga, ne znamo ni mi kojom brzinom i koja snaga je to trebala, smo sve odradili mnogo brzo i doktorkina odluka je bila da ja idem u transport do bolnice, pošto ona mora da ostane na ulici jer je druga osoba povređena, a mi nemamo ni jednu drugu pomoć. Nismo imali vremena ni da zovemo ekipe, ništa nismo imali vremena. Jednostavno, to je bilo najbrže da odradimo u korist njegovu, a i nas. Kad smo se vratili iz bolnice, bilo je mnogo stresno. Tek tada su proradile emocije. U tom trenutku dok smo spašavali, nismo razmišljali o emocijama, nego smo gledali samo šta je najbolje da odradimo za momka i da spasimo ga, da ga izvučemo iz te situacije. I normalno razmišljali smo da dodatno ne napravimo još neku grešku, jer mora da imobilišete i kičmu i sve, jer se radi o saobraćajci. Tako da, kad smo stigli ovde, bilo je stvarno mnogo teško. Pola sata treba da se povratiš, da sve u glavi, da li smo ispravno odradili i šta smo odradili. Tako da, bilo je jezivo. Kad smo se vratili s terena, prvo smo svi ćutali, jer nismo imali snage za priču. To je bilo užasno jezivo, puno krvi. Mi smo svoj posao nastavili da radimo i dalje. Nažalost, i dalje je bilo i nedaća i nevolja, a potisnili smo Milanov slučaj, ali kasnije smo saznali da se Milan izvuko, da se oporavio i da je krenuo sa radom da radi bezbednost za decu. Tako da mi je mnogo drago i ne mogu da opišem koliko sam srećna zato što smo mi učestvovali da spasimo jedan ljudski život i uspeli smo u tome. Grad Požarevac finansira i sufinansira razne projekte nevladinih organizacija koji deluju na teritoriji grada Požarevca. Iz raznih oblasti koje su od javnog interesa. Ne samo o bezbednosti saobraćaja, već i projekte koji su vezani za zdravstvo, za socijalnu zaštitu, a prevashodno projekte koji su vezani za decu i mlade, to jest omladinu. Takođe i edukacija o bezbednosti saobraćaja, jer kao mladi koji danas polože ili ne polože u svojoj 18. 19. godini ili 17. učestvuju u saobraćaju na način koji ih veoma ugrožava. Kao neko koji je, da kažem, iskusan vozač, znači vozač koji vozim već više od 30 godina, poruka mladima koji ulaze u saobraćaj, koji polože, dobiju dozvolu za motor, za auto, je samo ta da moraju da poštuju saobraćajne propise. Da li stigu negde 5 minuta ranije ili 5 minuta kasnije, pa i 10, nije toliko bitno ako si time sačuvao svoj život, a i život drugih ljudi koji se nalaze na tvom putu. Nakon buđenja iz kome i shvatanja šta sam uradio, znao sam da moram da vežbam, da se oporavim, da pobedim sebe, zato što sam 22 godine života dao zbog
čašice alkohola i brzine i na kraju sam svojim radom bio siguran da ću iz svega izaći kao pobednik. 2,5 godine aktivnog fizičkog rada mi je trebalo da uspem skoro pa skroz da se oporavim. Bez obzira na to što sam se oporavio, i dalje vodim sportski život na neki način, što bi svima preporučio. Moram da kažem da grad Požarevac ima značajan budžet koji se izdvaja za povećanje bezbednosti u saobraćaju. Zašto kažem nažalost? Zato što se taj budžet formira od saobraćajnih kazni koji se ubiraju sa teritorije grada Požarevca. I mi bi voleli zaista da budžet bude manji, što bi značilo onda i da je bezbednost u saobraćaju veća. Pored značajnih ulaganja u infrastrukturu koja se tiče saobraćaja, grad takođe ulaže značajna sredstva u programe koji se tiču prevencije, a takođe i edukacije učesnika u samom saobraćaju. Svim učesnicima u saobraćaju, ali zaista je bitno reći svim učesnicima u saobraćaju, pored vozača, pešaka, biciklista, ono prvo što bih želeo i što bih poručio jeste veći oprez. Veći oprez, veća savest, jer imamo problemi sa nesavesnim vozačima koji voze brzo, koji neretko voze i u alkoholisanom stanju, i prema onim pokazateljima koje imamo iz analiza koje mi kao Savet za bezbednost saobraćaja takođe dobijamo, veliki problem oko saobraćajnih nesreća je nepažnja kod pešaka i biciklista, ali takođe i velika brzina kojom vozači voze, ali takođe i neretko, kao što sam rekao, i vožnja u alkoholisanom, a često dešavalo se i vožnja pod dejstvom narkotika. Tako da, kada god sednete za volan, kada god šetate ulicom, prvo i osnovno što treba da pomislite jeste vaš život, ali takođe i životi drugih učesnika u saobraćaju, jer samo jedna mala greška, jedna mala sekunda i nepažnja može da košta vas, vašeg života, ali takođe života drugih ljudi. Bilo mi je čudno kada sam počeo da radim u gradskoj upravi. Onda su me sve kolege jako dobro prihvatile. Čak se danas privatno družimo i svi su raspoloženi da obavljaju što ja radim kad ja idem na tribine širom Srbije. Posao koji trenutno obavljam u gradskoj upravi mi je totalno savršen i ne znam šta bih drugo mogao da radim. Osećam se korisnim zato što posao koji radim, radim bez ikakvih problema, i hvala gradu i svim mojim kolegama koji su tu da me zamene kada idem da držim tribine širom Srbije. Mojim vršnjacima bi poručio da nikad ne voze ukoliko su konzumirali alkohol, da uvek koriste sigurnosnu opremu, u automobilu pojas, na motoru kacigu i svuda da poštuju dozvoljene brzine. Agencija za bezbednost saobraćaja je upoznata sa slučajem gospodina Milana Mitića, sa onim što se njemu dogodilo u saobraćajnoj nezgodi, na koji način je preživeo tu saobraćajnu nezgodu. Ono što agencija radi jeste edukacija i prevencija na prvom mestu. Aktivnosti koje smo zajedno sa njim započeli jesu promovisanje bezbednog ponašanja u saobraćaju kroz jednu vrstu tribine koju zajednički organizujemo, gde on učesnicima tribine, prvenstveno mladim osobama, govori o svom slučaju, kako, na koji način se dogodila ta saobraćajna nezgoda, koje su posledice te saobraćajne nezgode. Saobraćajne nezgode su zaista veliki problem za naše društvo. Ne ostavljaju posledice samo na
učesnike u saobraćaju nezgodi, na njih ostavljaju najveće i fizičke i psihičke i sve vrste drugih posledica, ali celokupno okruženje osoba koje su učestvovali u saobraćaju nezgodama i porodice i prijatelji osjećaju posledice toga i to jeste široki društveni problem kojim se agencija bavi i agencija pokušava jedan kroz vidova pristupa ka mladima jeste saradnja sa gospodinom Milanom koji njima govori o svojim problemima i o svom iskustvu. Mi to pokušavamo i pokušavali smo i kroz videomaterijale da predočimo i drugim učesnicima u saobraćaju i drugim ciljnim kategorijama, ali zaista ta lična priča koju mogu slobodno tako da kažem ima jako veliki efekat i Agencija za bezbednost saobraćaja planira da u narednom periodu, u narednoj godini, posebno iz razloga što imamo povećanje ove godine stradanja mladih u saobraćaju, da intenziviramo ove aktivnosti, da što više razgovaramo sa njima, da što više mladih direktno čuje priču od naših, mogu da ih slobodno nazovem, hrabrih promotera bezbednosti saobraćaja koji govore svoje lične priče. Cilj Agencije za bezbednost saobraćaja jeste svakako da imamo što manje saobraćajnih nezgoda, ali da znatno smanjimo i stradanje u saobraćajnim nezgodama kao i povređivanje koje nose velike posledice za naše društvo. Iz mog 50. godina iskustva na motoru i vožnje, preporučio bih mladima nikako dokazivanje sa motorom u brzini, alkohol nikako i normalno da poštuju pravila saobraćaja, propisane brzine i to. Znači, bez dokazivanja na motoru, motor služi za uživanje, da na njemu uživaš. Bio sam u čeljusti smrti. Sada sam u vrtlogu života. Preživeo sam. Ja, Milan Mitić, stranac u sopstvenoj koži. 1 u 10 miliona.